sam Selena, bavim se digitalnom umetnošću, ilustracijom, grafičkim dizajnom i ja to volim da kažem primenjeni grafički dizajn. Primenjena umetnost ima više medija nego što uopšte možemo da zamislimo i svaki dan izmišljamo neki novi, nema potrebe da koristim reč digitalni. Lia Craft je jedan mali biznis u kome je trenutno samo jedan čovek, ali planiram da to definitivno bude ekipa nekih kreativnih ljudi. Stvar koju pokušavam da pokrenem jeste zapravo spona između digitalne i organske umetnosti. Prelazak iz digitalnog u organsko i sam taj proces rada i koliko nam digitalne tehnologije zapravo pomažu bilo kom umetniku u 21. veku, pa i u 20. veku ljudi su počeli da koriste Photoshop još kad smo bili izuzetno mali. Ono što bih ja htjela da pokažem jeste par načina na koje sam uspjela da povežem digitalno i nešto organsko, s obzirom da se bavim proizvodnjom malih delova nameštaja, više kao umetničke skulpture od drveta i upotrebnih predmeta kao što su police i stendovi za televizor ili kafe stočići, isključivo od recikliranih materijala i do već upotrebljenih predmeta koje koristimo u kući. S obzirom da živimo u društvu koje je potpuno implodiralo u tom potrošačkom sistemu, ja prosto želim da napravim, da učinim da moja neka umetnost i kreativnost utiče na to da ljudi shvate koliko zapravo mogu sa onim što imaju i da su mogućnosti nepregledne, zato što umetnost je kao energija, pretvara se iz jednog oblika u drugi konstantno, mi ne možemo da je zatvorimo u jednu teglu i da kažemo ej, to je to, samo ovo je umetnost. Inspiracija za
jednu zidnu policu ili ti da kažemo primjenjenu skulpturu je došla od Mosta na Adi koji je nekako simbol lično mog kraja, ne samog Beograda naravno, ali i prosto neki pilon mog detinjstva i mesta na kome sam odrasla, s obzirom da sam se bavila veslanjem, trudim se da inkorporiram nešto, neka svoja osjećanja u ono čime se bavim. Da li je bitno ostaviti deo sebe u nekom svom radu ili nije, ne možemo znati, ali da definitivno to daje neki pečat jedinstvenosti, mislim da, naravno. Inspiraciju možemo naći svuda oko sebe, a ono što je najbitnije jeste koliko smo u kontaktu sa sobom i koliko smo uzemljeni, toliko ćemo inspiracije biti u stanju da pokupimo. Umetnost treba da osvesti društvo kao što je nas osvestio ovaj virus. Nekako nas je naterao da se vratimo sebi. Umetnost treba da učini upravo isto to. A mi kao umetnici i kreativci trebamo da pomognemo ljudima da budu korak bliže tome. Veliki cilj za nas umetnike je da dokažemo da je ceo svet obnovljiv i neponovljiv. I da su naše mogućnosti neograničene, da ga učinimo lepšim i boljim mestom za život.